U organizaciji Paraćinskog Crvenog krsta i Zavoda za transfuziju krvi Niš u prostorijama u Kragujevačkoj organizovana je od početka godine 14. akcija dobrovoljnog davalaštva. Ona se jednostavno ne razlikuje nešto ni po čemu drugom, osim što imamo neke ovako male novine, neke interesantne stvari. Danas organizatori ovog davalaštva krvi jeste omladina SNS-a, a moram da istaknem da je sportski centar Paraćin svim davaocima krvi daruje besplatno korišćenje bazena tokom letnje sezone u određenom vremenskom periodu. Na veliko iznenađenje davaoci se odazivaju, a mislim da je to jako važno iz jednog razloga, zato što već se okrenuo, kako da kažem, taj jedan krug davalaštva, tako da od septembra prošle godine oni dobijaju SMS poruke iz Zavoda za transfuziju krvi Niš. Ta SMS poruka ih podseti da je prošlo 3, odnosno 4 meseca od kada su poslednji put dali krv, tako da se ljudi rado odazivaju. Kažu u Paraćinskom Crvenom krstu, gde će i tokom narednog meseca biti organizovane akcije dobrovoljnog davalaštva zakazane za 8. i 22. avgust, a svi koji se i tada odazovu takođe će imati pravo na besplatno korišćenje bazena Sportsko-rekreacionog centra 7. juli.